Sad ti javim da idem do Viktora sad. Šta, mu opet ideš kuhat? Valjda, kupio sam mu za Hasi to pa ću mu otvorat. Aha, znači koji je obično. A klasika. Okej, okay, sam recimo da mi se javi. Budem, može. A javi kad dođeš. Okej, okay. Ajmo. Čujemo se. Bye bye. Gdje si, stari? Kaj, nešto mi pozdravi. Ha? Uglavnom, donio sam ti normalne hrane za promjenu. Mislim, ja fakat ne znam kako ti ovako živiš, ali dobro. Mislim, nije dobro. Kaj, si ti već jeo ili? Nisam još. Evo vidi kaj sam uzeo. Pa dobro. A krepuš ti bum ja. Jazi? Da. Ebat. Ma ništa, to je za kasnije. Ja. Kaj s vodom stavio? Prelaš. Uglavnom bit će za neki 15 minuta. Molim. Malo na pizzi. Ja ti da li pišeš ovo? Ti pomaže kaj neće? Pa, čak i da. Da, a rekao sam ti da bude. A kaj se upuno si poslušao? Ma, jesam, a znaš da ja ne slušam taj stvari. Pa dobro, dao sam ti ga da malo promjenim anatomiju. A mislim, moram priznat čak i dobro bio album. A znam. O, Brindo za kipu, ovo da. E, hvala kaj si došao. Dobro mi dođe da ušte ponekad. Ponekad? Dene, serio. Dosta uopće, pa ga ne znam kak se zadržat sada. I kaj mi uopće zahvališ, ali stvarno, mislim, ono, ti pozoveš, dođi ću onak, obrat se mi stari. Kaj me tak gledaš, ono? Kaj priješ da lažemo? Sad ti segaš, nikad to nisam rekao. Samo znaš kakav sam kad mi neko lamače sa nožem po faci. Dobro, kaj misliš da ja tebe ne gledam ko brata, ono? Stari, uvijek sam tu s tebe, ono.
A znam. A dobro, kaj s poslom? Če god bi zvao, ja bi došao. I to bez pitanja. A da ne govorim o tom da bi napravio što god sam mogao... Ej, hey, stari, ne pričaj tim svenima u ovoj kući. Uvijek ćeš mi mi. Da, da, doći će nam baba roga i sjepat će nas zbog loških dijela. Ne, stari, ako si ti, pa kad misliš oporavit, moramo pričati o prošlosti. Slušaj. Nećemo sad o tome. Ajdemo do kuhinje, pa ja ću ti nešto kuhaš. Kad će toži dan kad ti me imeš napraviti? Da čekat ćeš se. Kaj ti glubiš, to nisam pravila. Daj uzmi pivo, budi koristan. Dakako, cijeni savjetniče. Veoma ukusno pivo. Nisam dugo, ja nešto da dugo. Hvala, ja mislim, ne znam. Ti vidio? Ja se sad umislim. Kaj još jedno pivo? Jasno. Da je lakše s tim malo. Oš kru? Ma neću, ne baš mi u stjesni. Kaj, ćemo sad pričati. Pričat ćemo kad za sad. Za sad ćemo nazivati. Ali fakat, ono, uvijek izbjegavaš razgovor. Ajmo... Da začepi više ti i tvoji razgovori, jebote!
Си окей, стари? От 40-50 увек исти ебени проблеми око истих ствари. Ако се реко да не желам причат о томе, онда не желам причат о томе, ел јасно. Јебате, курец, си да пиша тоа. Знаеш да не пуши на куче. Е, riddle me this. Кај има пол мозга, трули на клети, не брине се ни за кога. Осим за себе, ба запрво ни за себе. Кај? Ajmo češ, publika, ajmo trenutak tišine. Stari, postaješ napadno. A ti dosada. Znaš kaj, ja ću sam početi biti polna briga. Gle, ti imaš puno problema i to je okej. Okay, evo ga opet, stari. Da, evo ga jebeno opet, stari, moramo o tom pričat. Kuš, ja sam sjeban, okej, okay, kužim, ali život ide dalje, jete. Ne reš tak ponašat. Kuš, nije ni najgore to kaj si fucking zatvore ko sef, jebeno desutim ko kurac i nihilističa ko ničeva. Najgore je to, kaj si to kaj sranja radiš, što je ti drugima. Zašto nisi javio sestri? Nemoj priča s njom. A sa mnom možeš, a fakat se vidi je. Ma pun si govoran, stari jebote, e. Nemaš ni pojma koliko se brine za tebe. A tebe očito boli kurac. Nisam nikada rekao da me boli kurac. Pa ni ne trebaš jebeno, očito je stari. A koji kurac ćeš tu radit, jebote, ono, uginut od dosade. Ako do sad nisi skužio kaj trebaš napravit, kad ćeš, jebote. Ne reši oslanat na mene do kraja života da ću ti tu dolazit, kuhat, radit društvo, ono, ne. Pa neću ni ja za ovaj kostat, to, ono, ćeš se tako nastavit ponašat. Kaj, još reći neću? Aj, reci, jebote. Jedno pojavilo imam. Ma jebote ti i tvoje grupo pravilo, ne možeš ga se prižati. Jedno jebeno pravilo. A jebem ti mater! Čis. Znači kad se sad sjetio, jebote. Ma ono kad smo se pokefali s onim jazavcima. Al dobro, onda si ti došao, jebote. Dobro, nakon što je gledali doma. Neće bilo gledati. Ma, ne želim uopće nije razmišljati o tome. Mislim sam htio zapaviti. Al dosta. Al dobro, nema kaj bolje osim taflice nakon šore, jebote. A, to bi se čak i složio s tim. Jebi, shit happens. Kaj?
Malo, kaj se malo prije desilo, prosti je bi ga pokrizio sam, je bio si napravljen, to se sam možeš priznati, a nisam se tako ispravljen. A pomijeli smo se i nadam se da smo se dobili, da. Kao neki novi Viktor. Viktor empatičan. Ne, čekaj, Viktor papa prvi. Stari, ozbiljno se. Ma stari, ok, chill, sve ok. Kje boš ti to pesu, jel? Viš? Ajde nam popivaj. Brzo se vjeti. Kao, sve okej? Ma je, fakat, nikad bolje, nikad bolje. Stari, pa nisu pive u kaminu, jel? Sad jedno, još je hladno. Ajde, ajde. Sam neći, jel? Daj, živ.